Kladovskim srednjoškolcima predstavljen je koncept programa razmene učenika srednjih škola koji svetska organizacija Interkultura sprovodi 100 godina. Od pre 9 godina u model programa putovanja za taj deo školske populacije i razmenu učenika uključila se i Srbija. Misija i vizija organizacije Interkultura u svetu je stvaranje međusobnog prijateljstva između 50 zemalja sveta na svim kontinentima. To je najstarija organizacija u svetu, 100 godina je slavila pod pokroviteljstvom UNESCO-a u Parizu i ono što je za roditelje i za učenike poruka, osim upoznavanja zemalja u kojima borave, učenja jezika, upoznavanja zemalja kroz svakodnevni život u porodici, u školi, je ta što učenici imaju sigurnost gde odlaze, kako će biti smešteni, kakav će programski sadržaj pratiti, a to je za roditelje najbitnije i za učenike. Pogotovo je to poruka za roditelje da im dete ne odlazi u nepoznato. Ja sam presrećna što svojom nekom vezom sa bivšim učenicima i sa profesorkom Jasminom Đorđević, sa kojom sam bila na jednom seminaru, zapravo ja sam taj seminar negde i držala u Beogradu, što smo uspostavili ovaj način komunikacije i što pružamo mladim ljudima iz Kladova da i oni putuju i da se razmenjuju sa učenicima iz 50 zemalja sveta i da budu dobri domaćini tim istim učenicima koji su željni da upoznaju Srbiju i da menjaju sliku o Srbiji u pozitivnom smislu ukoliko nije takva, a ukoliko je takva da imaju potvrdu da je to tako. U okviru programa razmene učenika pre 6 meseci iz Barija u Italiji, u Topolovik kod Velikog Gradišta stigla je Mirjam De Polo. Mlada Italijanka na tečnom srpskom jeziku kaže da je u Braničevskom kraju stekla novu porodicu i objašnjava zašto je došla u Srbiju. Ovde sam u Srbiji za naučim jezik i kultura i sve tako. Danas u Kladovo sam sa profesorka i sa moja nova sestra i sam da vidim malo Srbija i gradove kako su i sve tako. Mnogo mi se sviđa. Mnogo je drugačije od mojeg grada u Italiji, ali je novo iskustvo i sve mi je lepo ovde, da. Ovde sam sa jedna porodica u Topolovniku, pored bio Veliko Gradište i sve je super sa moja porodica. Je moja druga porodica na druga zemlja. Moja porodica Strejkić. I volim mnogo moje sestre, moj brat i mama i tata. Sad zovem svi sestre, brato, mama i tata, zato što su već 6 meseci da sam ovde. I onda sam se navikla i oni su moji mama i tata i tako. Razmena srednjoškolaca mladim Kladovljanima otvara mogućnosti da upoznaju život, kulturu i običaje zemlje za koju se opredele. Zato su im dragocena iskustva organizacije Interkultura.